Vukoviću, evo, ovih dana se puni 20 godina od početka opsade Sarajeva. Kakav je danas odnos Srbije naspram 4 godine opsade grada? Pa to nije nikakva tema, pod jedan. Možete na nekim portalima nešto prečitati i tako, mislim, to nije nikakva tema. Osnovno je, razlog za to je što to je jedno iskustvo koje ovde nikad nije asimilovano i što ni 20 godina kasnije mi u Srbiji u stvari ne znamo šta se događalo ili nećemo da znamo. Kako kaže onaj, ne možeš da prebudiš čoveka koji se pravi da spava. Mi se pravimo da spavamo i ne može neko nas probudi, može nam pričati šta god hoće. To prosto ljudi odbijaju, to je iskustvo za nas porazno, na više načina. I tako da, pošto imate ovde neke osnovne laži koje još uvek su vladajuće mišljenje, a to je kako je došlo do raspada, tobož neko se ocepljivo, mi hteli da čuvamo Jugoslaviju. Dakle, to je osnovna laž. Jugoslaviju je razbio Milošević i njegov vrh onog trenutka kad su ostali usamljeni i u Jugoslaviji i u svetu i kad su bili u stvari politički poraženi. Mislim, 90. godine Milošević je bio u stvari politički poražen. Ali se onda dosetio nečeg drugog, dobro izgubio je tu komunističku partiju, ona se raspala, ali ostala mu je vojska. I šta mu treba više? I Tito vlada vojskom, može i onda vlada vojskom. Zato mu opet bio potreba neki kazus beli, neki uzrok za rat. On je taj uzrok našao u tome što je počeo svima da diktira uslove o centralizaciji Jugoslavije, koje znao da niko ne može da prihvati, put bunio tamo one manjine, oni počeli se odcepljuju, on ih onda kao štiti vojskom, eto ti je rata. I to je jedan put kada se tako pospe benzin, zapali šibica, onda naravno svako beži svome. Tako da, ja mislim da je to bila u prvom trenutku jedna agresija izvršena pomoću JNA i tih nekih parapolicijskih snaga i paravojnih, a u drugom delu se pretvorilo u građanski rat. Svako je, u drugom delu, recimo od 92. treće, svako je smatrao da deluje u samoodbrani. I jeste bio u samoodbrani. Tako da ta istina o raspadu i ratovima se ovde nikad nije primila. I onda, naravno, kroz tu optiku ne možete vidjeti ni opsadu, ne možete vidjeti ni šta je ta Republika Srpska, ne možete da shvatite ni šta se s tim Kosovom dešava, ne možete da shvatite ni ono što ovde ljudi hoće da zovu srbofobija, a što je u stvari posledica onog što smo radili 10 godina, što su ljudi gledali na CNN-ovima raznim i čudili se. A sad, kada vam je nejasno u stvari šta se tu događalo, jer nećete da znate ili možda i ne možete da saznate, nije to bilo ni tako jednostavno kako ja sad prepričavam, to je neka osnovna linija, onda ne možete više ni da razumete šta se događa sad. Koliko se taj odnos, ako se uopšte menjao od 92. godine, pa danas 2012. godine, koliko je odnos zapravo izmenjen? Pa znate šta, to je trebalo recimo da bude funkcija Haškog tribunala. I ja verujem da milioni dokaza koji postoje u Haškom tribunalu, kad bi bili poznati prosečnom građaninu Srbije, imao bi vrlo jasnu sliku o svemu. Ali ovde se uspjelo i u tome, pošto to nije naš sud, pošto je to neki belosvetski sud,
ad hoc tamo organizovan, po sopstvenim pravilima sudi, po sopstvenom zakonu sudi, onda ni njegove presude, ni ti postupci nikoga tu ne impresioniraju, naročito zato što ljudi vole uvijek da čuju da mi nikad ni za što nismo krivi, mi ne bi mrava zgazili, nego nas mrze. Onda ni taj sud nije mogao da ima funkciju koja mu je bila namenjena. Pogotovo kad znate kako su ti ljudi isporučivali, to je sve na mišiće bilo. Kad je isporučen Milošević kao prvi, jel? Odmah su tu skočili neki koliko štunica da to proglase državnim udarom, jer to bož nemamo zakon o saradnji sa Haškim tribunalom. Pa onda po tim pritiscima mora i on posle da isporučuje. Ali on je isporučivao te ljude kao nevine žrtve svetskog poretka koje on mora da isporuči toj jaždaji, iako su oni nevini, on ih ispraćao sa pompom. Kad su se vraćali, isto su, sećam se kako je Biljana Plavšić se vratila, oni su kao dočekivani, kao ljudi koji su, eto, nepravedno osuđeni iz te srbofobije i ništa se tu nije moglo pomeriti. To, tako da ni sama, tu je jedan pakt u stvari sklopljen između jedne vlasti koji su potrebni birači, koja neće da iritira te birače tim pričama o tome šta se stvarno događalo, u kojima mi ne izgledamo baš mnogo lepo. I samih konzumenata, to znači građana koji ne žele to da čuju, lako su se tu složili, i medija koji isto tako neće ugrožavati svoje tiraže, to može sebi dozvoliti možda Pere Luković, a nikom drugom ne pada na pamet, ili treba dobiti neke donacije koje za takve projekte već više ni ti stranci ne daju. Jel osjećaju da to destabilizuje političku situaciju, to radikalizuje političku situaciju, ovo što ja sad pričam. Pa kad bi mene niko ne bio lud me pusti na RTS da ja to pričam, jer bi tu nastao haos, a tu bi me neko sačekao sa štanglom, verovatno u ulazu. Jer taka je ta situacija. Tako smo mi došli u jednu situaciju gde naše su aspiracije kao građana vrlo niske. Imaš stan, nisi gladan, nemaš posao, pusti sve to drugo, koga to briga, kad je to bilo? A po psihološkoj nužnosti sve tumače u svoju korist, naravno. Neko ako od ozgo ne da neki signal da bi to trebalo malo ipak da ispitamo šta se dešava. I u tome ja vidim tu neko, da ova zemlja živi ko u snu, uvijek kao da sanjamo. I to sa stvarnošću nema mnogo veze. Ja gledam kako im prolazi taj Dodik s kojim se liže Tadić non stop. I tobož ide tamo u Srebrenicu, izvinjava se. Pa znam, ali u konkretnim političkim potezima radiš upravo suprotno. Ti destabilizuješ tu zemlju sa kojom Evropa od tebe zahteva da uspostaviš neke normalne odnose. Traže da se uspostave normalni odnosi sa Kosovom. Pa pogledajte novine, u svakom tekstu se to nekako provuče, ta mržnja na koju se ljudi huškaju, stvari stalno. A to je, sad se rehabilituje Draže Mihajlović, četnik, Draže Mihajlović, ratni zločinac, kolaboracionist. Po tom istom kokajdom i tim šubajama
se haralo po Bosni u Drugom svjetskom ratu. Sa istom tom ideologijom etničkog čišćenja Bosne od muslimana. To iste ideologije. Postoje naređenja Draže Mihajlovića kojim se nalaže to etničko čišćenje. Postoje izveštaj njemu, njegovih potčinjenih, da su, ne znam, u Foči pobili 7.000 ljudi, pa još dodaju onako u zagradi, uključujući i žene i decu i starce. To je genocidni motiv koji je postojao onda, a koji je ovde izvršio po presudama Međunarodnih sudova Ratko Mladić. Neki gledaju u ove izbore možda kao u ključne, u smislu neke promene politike u ovoj zemlji. Verujete li da će se nakon izbora, bez obzira koja strana pobedila, išta menjati? Pa prvo vam kažem, ja imam možda jedno malo neortodoksno viđenje te političke situacije. Mene već dosta dugo stranačka scena uopšte ne zanima. Jer sam shvatio, i to je, ja mislim, glavna strategija Borisa Tadića, koja je u stvari oštreumna, da se ponaša kao da živimo u jednopartijskom sistemu, gde postoje neke tu frakcije, ne znam, SNS, DSS, ali sve to u stvari, sve smo to mi, TSSMI, saborna politika takozvana, jel? Svi su protiv nas, mi ne smemo između sebe uopšte da se tu mnogo gložimo i da pokrećemo neka ozbiljna pitanja. Ja ću tebi da oprostim ovo, ti meni oprosti ono, svi ćemo svima sve da oprostimo. I ja to vidim konstituisanje jedne političke klase koja je čak postala svesna sebe kao klasa. Što govorili marksisti, imaju oni klasnu svest. Mi političari preti svih drugih. I nećemo mnogo da talasamo i da klatimo ovaj brod, pošto je nama super. Tako da se svi sad i ponašaju po tom novom bontonu. Ja mogu da se setim neke stranaka koje su bile u nekim pitanjima vrlo principijalne, vrlo odlučne i vrlo radikalne. I vi vidite kako se to polako topi, ali oni nalaze svoje mesto u toj šarenoj koaliciji svih boja, gde je neko samo formalno opozicija, jer mora neko i to da bude, jel tako? Pa ti će biti opozicija, a idući put ćeš ti malo da uštineš nešto. Ali u svakom slučaju, pa pogledajte kampanja. Kampanja se vodi o budalaštinama. Ti ljudi pečaju o budalaštinama. Posećuju staklenike, miluju krave, idu u vuno vlačare, čekaj, pa su to naši problemi. Jel to će da donese taj bolji život koji obećavaš? Kaži mi šta je s Kosovo. Šta će da radiš sa Kosovo? Kosovo nije tema. Onolika buka i priča, to uopšte više nije tema nikakva. U sadu u kampanji nije tema. Ova rehabilitacija Draže Mihajlovića, pa to je koska koja je bačena tim četnicima kojih ovde uvek bilo pod raznim imenima i pod raznim firmama. Njima je bačena rehabilitacija Draže Mihajlovića. Svako je nešto dobio. SPS, Ivica Dačić, kandidat za premijera, Mrkonjić, ministar, ljudi koji su ojadili ovu zemlju, svi to znaju, njima je to sve opešteno. SNS-u su pomogli prvo da bi razbili one radikale koji su potpuno sad marginalizovani, jel tako, oni su jedini totalno marginalizovani, i pomogli mu da se presvuku. Nije se niko našao kad su oni počeli da se presvlači, da postaju evropljene, kaže, čekaj be, pa vi ste isti oni ljudi. Pa ja razumem, menjate politiku, ali da bi ja poverao u to politiku, dajte mi nekog novog, nemojte vas, vas znam, vas sam slušao
i vaše zakone o informisanju i Mladićeva sigurna kuća i šta ste sve radili tokom rata. Pa kako sad ste vi ovaj... ja sećam, imao sam jedan razgovor jedan put sa Đilasom, ja dosta sam s njim volao da razgovaram i tako. On je bio u nemilosti, ja sam bio u nemilosti. A tu smo komšije, pa smo imali priliku. I jednom priliku sam morao da mu kažem, pošto smo se slagali uglavnom u svemu. Ja kažem, Đilas, ja se s vama u svemu slažem, samo moram da vam kažem, nikad vam ne bi dao da ponova vi nešto vodite. Dosta u jednom životu. Ne, nije to normalno. Nije to normalno. Ne možete vi sve reći, pešao sam se, ono je bilo glupo, sasvim se setio. E pa ne, to će se setiti neko drugi, neće ti se setiš. Tako da je ovde to čudo, vi imate utisak te stranke i ti političari koji tu se vrzmaju već godinama i decenijama. Vi možete pomisliti, pa ovo su neki izuzetni geniji, kad niko drugi ne može se pojavi, nego evo viš, samo oni 20 godina vrte, jer oni najbolje znaju. Dobro, nekad su nešto grešili, jel tako, ali sad su se setili, sada će biti super. I to vlade, to za... kako vam kažem, to izaziva jedan cinizam u biračkom telu. I to tu da te priča, ne znam, o belim listićima, o jesu ljudi shvatili, pa možda ti biraš za koga hoćeš, oni će tvoje glasove podele kako im je najzgodnije. Jeste, oni su nekad malo tuku za neki plen i tako, ali nikad da se to predstavi kao sukob nekih vizija, nekih različitih politika, nekih planova i mera u kojima se oni razlikuju. Ne, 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 tu nema nikakvog sukoba. Tako da je, ja to kažem za Tadića, on je uspeo da tako sedi zato što jednom nogom daje gaz, a devom nogom stoji na košnici i ona se trese ovaj auto, ali ne može da mrdne nikud. A on je zadovoljio onda i one koje hoće da idu napred i koje hoće da idu nazad. To bože. A u stvari ne desava se ništa. To je paraliza jedna i trvljenje. I ja mislim da to svi osjećaju. Tako da ti izbori o kojima vi pričate, mislim da retko koga uzbuđuju. Oni služe možda zato da ljudi to malo pogledaju pa se malo podsmevaju tome kako im izgledaju te kampanje. I oni izgledaju kao neki Litvanci koji su došli pa sad tu pričaju nešto, nemaju pojma šta se ovde događa. Nego tako neke opšta, neka mesta, bolji život, radna mesta, zaposlenja, tako nešto pričaju što može se pričati u bilo kojoj zemlji. Iz takve perspektive ima li smisla pričati o značaju povlačenja predsednika Tadića sa funkcije, sa predsjedničke funkcije i o objedinjavanju izbora? Pa slušajte, to je jedna čisto taktička jedna mera koja mislim da nema nikakvog značaja. On je jači, ja mislim da je on jači od, ima bolje rejting od rejtinga partije. I ja mislim da je se on jednog trenutka shvatio, neću kažem da je pogrešio, on je shvatio da bi loš rezultat partije mogao da utiče i na rezultat njegov na predsjedničkim izborima. I da je možda bolje se to odigrava zajedno, da on eventualno malo digne rejting partiji, pa da možda nekako na mišiće se i oni održe nekako. Mada ja mislim da je gnev ljudi veliki. Gnev ljudi je veliki. Oni su bili na vlasti pun mandat, ovo su njihovi rezultati. Nemoj mi pričaš o svetskoj ekonomskoj krizi. To svuda postoji svetska ekonomska kriza. Ljudi sad se već izlazi iz nje. Nemoj tome da mi pričaš. Evo, vidim rezultate. I onda gledajte, on putuje dnevno u tri mesta izgleda.
a putuje kao predsednik države. I svi ti elektronski mediji stavljaju to kao prvu vest. Gde kod se on tamo negde pojavi. On misli da je to iscrpeo. Tu mogućnost i tu liniju propagande. I sada je dao ostavku, hoće da vidi da možda pomogne stranci. A ja mislim da ne može. I sad ću vam kažem nešto što vidim među prijateljima, me gledaju čudno. Pa kažem, pa oni i treba da izgubi izbore. Demokratska stranka treba. Pa kažem, ko će dođe? Pa ne znam ko će dođe. Nemoj to da me pitaš. Zašto me to pitaš? Suština, ideja glasanja je da kad imaš jednu vlast, kad je se završi mandat, je li prošla? Nije prošla. A ne, sada mi kažeš, pa nije prošla, ali šta će, bude posla. Pa ne, i tog posla ćemo isto da ocenimo. A ne da dobijemo doživotnog kralja, kog ne smemo da tijemo, jer ko zna šta će onda da bude. Ne, ideja izbora je da se da ocena za protekli mandat. Njihova ocena je kec. I treba im se da kec. I onom sljedećem isto tako. Pa možda ćemo tim metodom doći do nekle. A ovako stalno praštati šalje jako loš signal. To znači, pa ja mogu raditi šta hoću. Ne mogu da raditi šta hoću. Ti si namislio da sam ti ja neka nada i glasit ćeš uvijek za mene i šta mi stiče. Hvala. Gospodine Popoviću, evo, ovih dana se puni 20 godina od početka opsade Sarajeva. Kakav je danas odnos Srbije naspram 4 godine opsade grada? Pa to nije nikakva tema, pod jedan. Možete nekim portalima nešto prečitati i tako, mislim, to nije nikakva tema. Osnovno je, razlog za to je što to je jedno iskustvo koje ovde nikad nije asimilovano i što ni 20 godina kasnije mi u Srbiji u stvari ne znamo šta se događalo ili nećemo da znamo. Kako kaže ona, ne možeš da prebudiš čoveka koji se pravi da spava. Mi se pravimo da spavamo i ne može neko od nas probudi, može nam pričati šta god hoće. To prosto ljudi odbijaju, to je iskustvo za nas porazno, na više načina. I tako da, pošto imate ovde neke osnovne laži koje još uvek su vladajuće mišljenje, a to je kako je došlo do raspada, tobož neko se ocepljivo, mi hteli da čuvamo Jugoslaviju, dokle to je osnovna laž. Jugoslaviju je razbio Milošević i njegov vrh onog trenutka kad su ostali usamljeni i u Jugoslaviji i u svetu i kad su bili u stvari politički poraženi, mislim 90. godine Milošević je bio u stvari politički poražen. Ali se onda dosetio nečeg drugog, dobro izgubio je tu komunističku partiju, ona se raspala, ali ostala mu je vojska. I šta mu treba više? I Tito glada vojsko, može i onda glada vojsko. Zato mu opet bio potreba neki kazus beli, neki uzrok za rat. On je taj uzrok našao u tome što je počeo svima da diktira uslove o centralizaciji Jugoslavije, koje znao da niko ne može da prihvati, podbunio tamo one manjine, oni počeli se odcepljuju, on ih onda kao štiti vojsko, eto ti rata. I to je jedan put kada se tako pospe benzin, zapali šibica, onda naravno svako beži svome. Tako da, ja mislim da je to bila u prvom trenutku jedna agresija izvršena pomoću JNA i tih nekih parapolicijskih snaga i paravojnih, a u drugom delu se pretvorilo u građanski rat. U drugom delu, recimo od 1992. treće, svako je smatrao da deluje u samoodbrani.
I jeste bio samoodbrani. Tako da ta istina o raspadu i ratovima se ovde nikad nije primila. I onda, naravno, kroz tu optiku ne možete vidjeti ni opsadu, ne možete vidjeti ni šta je ta Republika Srpska, ne možete da shvatite ni šta se s tim Kosovom dešava, ne možete da shvatite ni ono što ovde ljudi hoće da zovu srbofobija, a što je u stvari posledica onog što smo radili 10 godina i što su ljudi gledali na CNN-ovima raznim i čudili se. A sad, kada vam je nejasno u stvari šta se tu događalo, jer nećete da znate ili možda i ne možete da saznate, nije to bilo ni tako jednostavno kako ja sad prepričavam, to je neka osnovna linija, onda ne možete više ni da razumete šta se događa sad. Koliko se taj odnos, ako se uopšte menjao od 1992. godine, pa danas 2012. godine, koliko je odnos zapravo izmenjen? Pa znate šta, to je trebalo recimo da bude funkcija Haškog tribunala. I ja verujem da milioni dokaza koji postoje u Haškom tribunalu, kad bi bili poznati prosečnom građaninu Srbije, imao bi vrlo jasnu sliku o svemu. Ali ovde se uspjelo i u tome, pošto to nije naš sud, pošto je to neki belosvetski sud, ad hoc tamo organizovan, po sopstvenim pravilima sudi, po sopstvenom zakonu sudi, onda ni njegove presude, ni ti postupci nikoga tu ne impresioniraju, naročito zato što ljudi vole uvijek da čuju da mi nikad ni za što nismo krivi, mi ne bi mrava zgazili, nego nas mrze. Onda ni taj sud nije mogao da ima funkciju koja mu je bila namenjena. Pogotovo kad znate kako su ti ljudi isporučivani, to je sve na mišiće bilo. Kad je isporučen Milošević kao prvi, jel? Odmah su tu skočili neki kokoštunice da to proglase državnim udarom, jer to bož nemamo zakon o saradnji sa Haškim tribunalom. Pa onda po tim pritiscima mora i on posle da isporučuje. Ali on je isporučivao te ljude kao nevine žrtve svetskog poretka, koje on mora da isporuči toj aždaji, iako su oni nevini, on ih ispraćao sa pompom. Kad su se vraćali, isto su, sećam se kako je Biljana Plavšić se vratila, oni su kao dočekivani, kao ljudi koji su, eto, nepravedno osuđeni iz te srbofobije i ništa se tu nije moglo pomeriti. To tako da ni sama, tu je jedan pakt u stvari sklopljen između jedne vlasti koje su potrebni birači, koja neće da iritira te birače tim pričama o tome šta se stvarno događalo, u kojima mi ne izgledamo baš mnogo lepo. I samih konzumenata, to znači građana koji ne žele to da čuju, lako su se tu složili, i medija koji isto tako neće ugrožavati svoje tiraže, to može sebi dozvoliti možda Pere Luković, a nikom drugom ne pada na pamet, ili treba dobiti neke donacije koje za takve projekte već više ni ti stranci ne daju. Jer osjećaju da to destabilizuje političku situaciju, to radikalizuje političku situaciju, ovo što ja sad pričam. Pa kad bi mene niko ne bio lud me pusti na RTS da ja to pričam, jer bi tu nastao haos, a tu bi me neko sačekao sa štanglom, verovatno u ulazu. Jer taka je ta situacija. Tako smo mi došli u jednu situaciju gde naše su aspiracije kao građana vrlo niske. Imaš stan, si gladan, nisi gladan, imaš posao, nemaš posao, pusti sve to drugo, koga to briga,
kad je to bilo, a po psihološkoj nužnosti sve tumače u svoju korist, naravno. To je to. Gospodine Popoviću, evo, ovih dana se puni 20 godina od početka opsade Sarajeva. Kakav je danas odnos Srbije naspram 4 godine opsade grada? Pa to nije nikakva tema, pod jedan. Možete nekim portalima nešto prečitati i tako, mislim, to nije nikakva tema. Osnovno je, razlog za to je što to je jedno iskustvo koje ovde nikad nije asimilovano i što ni 20 godina kasnije mi u sebi u stvari ne znamo šta se događalo ili nećemo da znamo. Kako kaže onaj, ne možeš da prebudiš čoveka koji se pravi da spava. Mi se pravimo da spavamo i ne može neko nas prebudi, može nam peče šta god hoće. To prosto ljudi odbijaju, to je iskustvo za nas porazno, na više načina. I tako da, pošto imate ovde neke osnovne laži koje još uvek su vladajuće mišljenje, a to je kako je došlo do raspada, tobož neko se ocepljivo, mi hteli da čuvamo Jugoslaviju, dakle to je osnovna laž, Jugoslaviju je razbio Milošević i njegov vrh onog trenutka kad su ostali usamljeni i u Jugoslaviji i u svetu i kad su bili u stvari politički poraženi, mislim 90. godine Milošević je bio u stvari politički poražen. Ali se onda dosetio nečeg drugog, dobro izgubio je tu komunističku partiju, ona se raspala, ali ostala mu je vojska. I šta mu treba više? I Tito vlada vojskom, može i onda vlada vojskom. Zato mu opet bio potreba neki kazus beli, neki uzrok za rat. On je taj uzrok našao u tome što je počeo svima da diktira uslove o centralizaciji Jugoslavije, koje znao da niko ne može da prihvati, put bunio tamo one manjine, oni počeli se odcepljuju, on ih onda kao štiti vojskom, eto ti je rata. I to je jedan put kada se tako pospe benzin, zapali šibica, onda naravno svako beži svome. Tako da, ja mislim da je to bila u prvom trenutku jedna agresija izvršena pomoću JNA i tih nekih parapolicijskih snaga i paravojnih, a u drugom delu se pretvorilo u građanski rat. Svako je, u drugom delu, recimo od 1992. treće, svako je smatrao da deluje u samoodbrani. I jeste bio u samoodbrani. Tako da ta istina o raspadu i ratovima se ovde nikad nije primila. I onda, naravno, kroz tu optiku ne možete vidjeti ni opsadu, ne možete vidjeti ni šta je ta Republika Srpska, ne možete da shvatite ni šta se s tim Kosovom dešava, ne možete da shvatite ni ono što ovde ljudi hoće da zovu srbofobija, a što je u stvari posledica onog što smo radili 10 godina, što su ljudi gledali na CNN-ovima raznim i čudili se. A sad, kada vam je nejasno u stvari šta se tu događalo, jer nećete da znate ili možda i ne možete da saznate, nije to bilo ni tako jednostavno kako ja sad prepričavam, to je neka osnovna linija, onda ne možete više ni da razumete šta se događa sad. Znači, tim pričama o tome šta se stvarno događalo, u kojima mi ne izgledamo baš mnogo lepo. I samih konzumenata, to znači građana koji ne žele to da čuju, lako su se tu složili, i medija koji isto tako neće ugrožavati svoje tiraže, to može sebi dozvoliti možda Pere Luković, a nikom drugom ne pada na pamet, ili treba dobiti neke donacije
koje za takve projekte već više ni ti stranci ne daju. Jel osjećaju da to destabilizuje političku situaciju? To radikalizuje političku situaciju. Ovo što ja sad pričam. Pa kad bi mene niko ne bio lud me pusti na RTS da ja to pričam. Jer bi tu nastao haos. A tu bi me neko sačekao sa štanglom, verovatno u ulazu. Jer taka je ta situacija. Tako smo mi došli u jednu situaciju gde naše su aspiracije kao građana vrlo niske. Imaš stan, si gladan, nisi gladan, imaš posao, nemaš posao, pusti sve to drugo, koga to briga, kad je to bilo? A po psihološkoj nužnosti sve tumače u svoju korist, naravno. Gospodine Popoviću, evo, ovih dana se puni 20 godina od početka opsade Sarajeva. Kakav je danas odnos Srbije naspram 4 godine opsade grada? Pa to nije nikakva tema, pod jedan. Možete na nekim portalima nešto prečitati i tako, mislim, to nije nikakva tema. Osnovno je razlog za to je što to je jedno iskustvo koje ovde nikad nije asimilovano i što ni 20 godina kasnije mi u sebi u stvari ne znamo šta se događalo ili nećemo da znamo. Kako kaže onaj, ne možeš da prebudiš čoveka koji se pravi da spava. Mi se pravimo da spavamo i ne može neko nas probudi, može nam peče šta god hoće. To prosto ljudi odbijaju, to je iskustvo za nas porazno na više načina. I tako da, pošto imate ovde neke osnovne laži koje još uvek su vladajuće mišljenje, a to je kako je došlo do raspada, to bož neko se ocepljivo, mi hteli da čuva mene, što mi stiče. Hvala. Gospodine Popoviću, evo, ovih dana se puni 20 godina od početka opsade Sarajeva. Kakav je danas odnos Srbije naspram 4 godine opsade grada? Pa to nije nikakva tema, pod jedan. Možete na nekim portalima nešto prečitati i tako, mislim, to nije nikakva tema. Osnovno je razlog za to je što to je jedno iskustvo koje ovde nikad nije asimilovano i što ni 20 godina kasnije mi u sebi u stvari ne znamo šta se događalo ili nećemo da znamo. Kako kaže onaj, ne možeš da prebudiš čoveka koji se pravi da spava. Mi se pravimo da spavamo i ne može neko nas probudi, može nam peče šta god hoće. To prosto ljudi odbijaju, to je iskustvo za nas porazno na više načina. I tako da, pošto imate ovde neke osnovne laži koje još uvek su vladajuće mišljenje, a to je kako je došlo do raspada, to bož neko se ocepljivo, mi hteli da čuvamo Jugoslaviju, dok je to osnovna laž. Jugoslaviju je razbio Milošević i njegov vrh onog trenutka kad su ostali usamljeni i u Jugoslaviji i u svetu i kad su bili u stvari politički poraženi, mislim 90. godine Milošević je bio u stvari politički poražen. Ali se onda dosetio nečeg drugog, dobro je izgubio tu komunističku partiju, ona se raspala, ali ostala mu je vojska. I šta mu treba više? I Tito vlada vojskom, može i onda vlada vojskom. Zato mu opet bio potreba neki kazus beli, neki uzrok za rat. On je taj uzrok našao u tome što je počeo svima da diktira uslove o centralizaciji Jugoslavije, koje je znao da niko ne može da prihvati, podbunio tamo one manjine, oni počeli se ocepljuju,
on ih onda kao štiti vojsko, eto ti rata. I to je jedan put kada se tako pospe benzin, zapali šibica, onda naravno svako beži svome. Tako da ja mislim da je to bila u prvom trenutku jedna agresija izvršena pomoću JNA i tih nekih parapolicijskih snaga. Pomogli mu da se presvuku. Nije se niko našao kad su oni počeli da se presvlači, da postaju Evropljani, kaže, čekaj me, pa vi ste isti oni ljudi. Pa ja razumem, menjate politiku, ali da bi ja poverovao u to politiku, dajte mi nekog novog, nemojte vas, vas znam, vas sam slušao i vaše zakone o informisanju i Mladićeva sigurna kuća i šta ste sve radili tokom rata. Pa kako sad ste vi ovaj... Ja sećam, imao sam jedan razgovor jedan put sa Đilasom, ja dosta sam s njim volao da razgovaram i tako, on je bio u nemilosti, ja sam bio u nemilosti, a tu smo komčije, pa smo imali priliku. I jednom priliku sam morao da mu kažem, pošto smo se slagali uglavnom u svemu, ja kažem, Đilas, ja se s vama u svemu slažem, samo morao da vam kažem, nikad vam ne bi dao da ponova vi nešto vodite. Dosta u jednom životu. Ne, nije to normalno. Nije to normalno. Ne možete vi sledeći, prešao sam, ono je bilo glupo, sasvim se setio. E pa ne, to će se setiti neko drugi, neće ti se setiš. Tako da je ovde to čudo, vi imate utisak te stranke i ti političari koji tu se vrzmaju već godinama i decenijama. Vi možete pomisliti, ovo su neki izuzetni geniji, kad niko drugi ne može se pojavi, nego evo viš, samo oni 20 godina vrte, jer oni najbolje znaju. Dobro, nekad su nešto grešili, jel tako, ali sad su se setili, sada će biti super. I to vlade, to za... Kako kažem, to izaziva jedan cinizam u biračkom telu. I to tu da te priča, ne znam, o belim listićima, jer su ljudi shvatili, pa možda ti biraš za koga hoćeš, oni će tvoje glasove podele kako im je najzgodnije. Jeste, oni su nekad malo tuku za neki plen i tako, ali nikad da se to predstavi kao sukob nekih vizija, nekih različitih politika, nekih planova i mera u kojima se oni razlikuju. Ne, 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 tu nema nikakvog sukoba. Tako da je, ja to kažem za Tadića, on je uspeo da tako sedi zato što jednom nogom daje gaz, a drugom nogom stoji na košnici, i onda se trese ovaj auto, ali ne može da mrdne nikud. A on je zadovoljio onda i one koje hoće da idu napred i koje hoće da idu nazad. To bože. A u stvari ne desava se ništa, to je paraliza jedna. Koliko je odnos zapravo izmenjen? Pa znate šta, to je trebalo recimo da bude funkcija Haškog tribunala. I ja verujem da milioni dokaza koji postoje u Haškom tribunalu, kad bi bili poznati prosečnom građaninu Srbije, imao bi vrlo jasnu sliku o svemu. Ali ovde se uspjelo i u tome, pošto to nije naš sud, pošto je to neki belosvetski sud, ad hoc tamo organizovan, po sopstvenim pravilima sudi, po sopstvenom zakonu sudi, onda ni njegove presude, ni ti postupci nikoga tu ne impresioniraju, naročito zato što ljudi vole uvijek da čuju da mi nikad ni za što nismo krivi, mi ne bi mrava zgazili, nego nas mrze. Onda ni taj sud nije mogao da ima funkciju koja mu je bila namenjena. Pogotovo kad znate kako su ti ljudi isporučivali, to je sve na mišiće bilo. Kad je isporučen Milošević kao prvi, odmah su tu skočili neki kokoštunice da to preglase državnim udarom, jer to bož nemamo zakon o saradnji sa Haškim tribunalom. Pa onda po tim pritiscima morao i on posle da isporučuje. Ali on je isporučivao te ljude kao nevine žrtve svetskog poretka
koje on moja da ispojujući to jaždaji, iako su oni nevini, on ih ispraćao sa pompom. Kad su se vraćali, isto su, sećam se kako je Biljana Plavšić se vratila, oni su kao dočekivani, kao ljudi koji su, eto, nepravedno osuđeni iz te srbofobije i ništa se tu nije moglo pomeriti. To, tako da, ni sama, tu je jedan pakt u stvari sklopljen između jedne vlasti koji su potrebni birači, koja neće da iritira te birače tim pričama o tome šta se stvarno događalo, u kojima mi ne izgledamo baš mnogo lepo. I samih konzumenata, to znači građana koji ne žele to da čuju, lako su se tu složili, i medija koji isto tako neće ugrožavati svoje tiraže, to može sebi dozvoliti možda Pere Luković, a nikom drugom ne pada na pamet, ili treba dobiti neke donacije koje za takve projekte već više ni ti stranci ne daju. Jel osjećaju da koga to briga, kad je to bilo? A po psihološkoj nužnosti sve tumače u svoju korist, naravno. Gospodine Popoviću, evo, ovih dana se puni 20 godina od početka opsade Sarajeva. Kakav je danas odnos Srbije naspram 4 godine opsade grada? Pa to nije nikakva tema, pod jedan. Možete na nekim portalima nešto prečitati i tako, mislim, to nije nikakva tema. Osnovno razlog za to je što to je jedno iskustvo koje ovde nikad nije asimilovano i što ni 20 godina kasnije mi u sebi u stvari ne znamo šta se događalo ili nećemo da znamo. Kako kaže onaj, ne možeš da prebudiš čoveka koji se pravi da spava. Mi se pravimo da spavamo i ne može neko nas probudi, može nam pričati šta god hoće. To prosto ljudi odbijaju, to je iskustvo za nas porazno na više načina. I tako da, pošto imate ovde neke osnovne laži koje još uvek su vladajuće mišljenje, a to je kako je došlo do raspada, tobož neko se ocepljivo, mi hteli da čuvamo Jugoslaviju, dok je to osnovna laž. Jugoslaviju je razbio Milošević i njegov vrh onog trenutka kad su ostali usamljeni i u Jugoslaviji i u svetu i kad su bili u stvari politički poraženi, mislim 90. godine Milošević je bio u stvari politički poražen. Ali se onda dosetio nečeg drugog, dobro je izgubio tu komunističku partiju, ona se raspala, ali ostala mu je vojska. I šta mu treba više? I Tito vlada vojskom, može i onda vlada vojskom. Zato mu opet bio potreba neki kazus beli, neki uzrok za rat. On je taj uzrok našao u tome što je počeo svima da diktira uslove o centralizaciji Jugoslavije, koje je znao da niko ne može da prihvati, put bunio tamo one manjine, oni počeli se odcepljuju, on ih onda kao štiti vojskom, eto ti rata. I to je jedan put kada se tako pospe benzin, zapali šibica, onda naravno svako beži svome. Tako da, ja mislim da je to bila u prvom trenutku jedna agresija izvršena pomoću JNA i tih nekih parapolicijskih DSS, ali sve to u stvari, sve smo to mi. DSS, mi, saborna politika takozvana, jel? Svi su protiv nas, mi ne smemo između sebe uopšte da se tu mnogo gložimo i da pokrećemo neka ozbiljna pitanja. Ja ću tebi da oprostim ovo, ti meni oprosti ono, svi ćemo svima sve da oprostimo. I ja to vidim konstituisanje jedne političke klase koja je čak postala svesna sebe kao klasa.
što govori ili marksisti imaju, oni klasnu svest. Mi političari preti svih drugih. I nećemo mnogo da talasamo i da klatimo ovaj brod, pošto je nama super. Tako da se svi sad i ponašaju po tom novom bontonu. Ja mogu da se setim neke stranaka koje su bile u nekim pitanjima vrlo principijalne, vrlo odlučne i vrlo radikalne. I vi vidite kako se to polako topi, ali oni nalaze svoje mesto u toj šarenoj koaliciji svih boja, gde je neko samo formalno opozicija, jer mora neko i to da bude, jel tako? Pa ti će biti opozicija, a idući put ćeš ti malo da uštineš nešto. Ali u svakom slučaju, pa pogledajte kampanja. Kampanja se vodi o budalaštinama. Ti ljudi pričaju o budalaštinama. Posećuju staklenike, miluju krave, idu u vunovlačare, čekaj, pa su to naši problemi. Jel to će da nam donese taj bolji život koji obećavaš? Kaži mi šta je s Kosovo. Šta će da radiš sa Kosovo? Kosovo nije tema. Onolika buka i priča, to uopšte više nije tema nikakva. U sadu u kampanji nije tema. Ova rehabilitacija Draže Mihajlovića, pa to je koska koja je bačena tim četnicima kojih ovde uvek bilo pod raznim imenima i pod raznim firmama. Njima je bačena rehabilitacija Draže Mihajlovića. Svako je nešto dobio. SPS, Ivica Dačić, kandidat za premijera, Mrkonjić, ministar, ljudi koji su ojadili ovu zemlju, svi to znaju, njima je to sve opešteno. SNS-u su pomogli prvo da bi razbili one radikale koji su potpuno sad marginalizovani, je li tako? Oni su jedini totalno marginalizovani. I pomogli mu da se presvuku. Nije se niko našao kad su oni počeli da se... Pa onda po tim pritiscima morao i on posle da isporučuje. Ali on je isporučivao te ljude kao nevine žrtve svetskog poretka koje on mora da isporuči toj aždaji, iako su oni nevini, on ih ispraćao sa pompom. Kad su se vraćali, isto su, sećam se kako je Biljana Plavšić se vratila, oni su kao dočekivani, kao ljudi koji su, eto, nepravedno osuđeni iz te srbofobije. I ništa se tu nije moglo pomeriti. To tako da ni sama, tu je jedan pakt u stvari sklopljen između jedne vlasti koji su potrebni birači, koja neće da iritira te birače tim pričama o tome šta se stvarno događalo, u kojima mi ne izgledamo baš mnogo lepo. I samih konzumenata, to znači građana koji ne žele to da čuju, lako su se tu složili, i medija koji isto tako neće ugrožavati svoje tiraže, to može sebi dozvoliti možda Pere Luković, a nikom drugom ne pada na pamet, ili treba dobiti neke donacije koje za takve projekte već više ni ti stranci ne daju. Jel osjećaju da to destabilizuje političku situaciju? To radikalizuje političku situaciju. Ovo što ja sad pričam, pa kad bi mene niko ne bio lud, me pusti na RTS da ja to pričam. Jel bi tu nastao haos? A tu bi me neko sačekao sa štanglom, verovatno u ulazu. Jel taka je ta situacija? Tako smo mi došli u jednu situaciju gde naše su aspiracije kao građana vrlo niske. Imaš stan, si gladan, nisi gladan, imaš posao, nemaš posao, pusti sve to drugo, koga to briga, kad je to bilo? A po psihološkoj nužnosti sve tumače u svoju korist, naravno. Gospodine Popoviću, evo, ovih dana se puni 20 godina od početka
opsade Sarajeva. Kakav je danas odnos Srbije naspram 4 godine opsade grada? Pa to nije nikakva tema, pod jedan. Možete na nekim portalima nešto prečitati i tako, mislim, to nije nikakva tema. Osnovno je, razlog za to je što to je jedno iskustvo koje ovde nikad nije... Ne, nije to normalno. Nije to normalno. Ne možete vi sreći, pešao sam se, ono je bilo glupo, sad sam se setio. E pa ne, to će se seti neko drugi, neće ti se setiš. Tako da je ovde to čudo, vi imate utisak, te stranke i ti političari koji tu se vrzmaju već godinama i decenijama. Vi možete pomisliti, ovo su neki izuzetni geniji, kad niko drugi ne može se pojavi, nego evo viš, samo oni 20 godina vrte, jer oni najbolje znaju. Dobro, nekad su nešto grešili, jel tako, ali sad su se setili, sada će biti super. I to vlade, to za... kako kažem, to izaziva jedan cinizam u biračkom telu. I to tu da te priča, ne znam, o belim listićima, jer su ljudi shvatili, pa možda ti biraš za koga hoćeš, oni će tvoje glasove podele kako im je najzgodnije. Jeste, oni su nekad malo tuku za neki plen i tako, ali nikad da se to predstavi kao sukob nekih vizija, nekih različitih politika, nekih planova i mera u kojima se oni razlikuju. Ne, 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 tu nema nikakvog sukoba. Tako da je, ja to kažem za Tadića, on je uspeo da tako sedi zato što jednom nogom daje gaz, a drugom nogom stoji na košnici, i ona se trese ovaj auto, ali ne može da mrdne nikud. A on je zadovoljio onda i one koje hoće da idu napred i koje hoće da idu nazad. To bože. A u stvari ne desava se ništa, to je paraliza jedna i trvljenje. I ja mislim da to svi osjećaju. Tako da ti izbori o kojima vi pričate, mislim da retko koga uzbuđuju. Oni služe možda zato da ljudi to malo pogledaju pa se malo podsmevaju tome kako im izgledaju te kampanje i oni izgledaju kao neki Litvanci koji su došli pa sad tu pričaju nešto, nemaju pojma šta se ovde događa. Nego tako neke opšta, neka mesta, bolji život, radna mesta, zaposlenja, tako nešto pričaju što može se pričati u bilo kojoj zemlji. Iz takve perspektive ima li smisla pričati o značaju povlačenja predsjednika Tadića sa funkcije, sa predsjedničke funkcije i o objedinjavanju izbora? Pa slušajte, to je jedna čisto taktička jedna mera koja mislim da nema nikakvog značaja. On je jači, ja mislim da je on jači od